Zahvaljujem se pre svega lokalnoj samoupravi i doktoru pastor Valintu koji nam je omogućio da upravo ovde održimo skup poverenja institucije, jer Subotica je za mene profesionalno prvo mesto gde sam progovorio o ovoj temi, kada sam promovisao i svoju, ja bih rekao, životnu temu, a to je zaustavimo nasilje i nulta tolerancija na nasilje pre više od 10 godina. I ovo je jedan kontinuirani rad, moj lično, ali i institucije na čim sam trenutno čelu. Bez saradnje svih nas zajednički, počevši od sredstava javnog informisanja, profesionalaca i organizacija civilnog društva, nećemo moći do tog rezultata da dođemo, a to je nulta tolerancija na nasilje. U svakom slučaju, uloga sredstava javnog informisanja pokazuje se i u tome što ste došli u velikom broju da izveštavate o tome i da čujete kakav je stav profesionalaca o ovome. Da bismo mogli da donesemo odgovarajuće zaključke, morat ćemo zajednički na tome da radimo. Ovo nije nova tema, ovo nije ništa spektakularno što se nije već i ranije govorilo, ali je činjenica da se mora raditi preventivno. Rezultata rada neće biti bez preventivnog rada i pripremanja procedura po kojima ćemo svi morati da postupamo. Ne samo državni organi, nego i svi oni kojima je stalo dobrobiti, ne samo odraslih, nego i oni koji su naša budućnost, to su deca. Hvala lijepo.